tu sam, ne može nam niko ništa, jači smo od sudbine. Pusti baš to pričaju. I na kraju krajeva nisam ja sa Stanim, ja sam s tobom, kapiraš? Znam, ali ispada, kapiraš. Pa, jako je ružno ovo što mi je, ja sam joj zato rekla. Ako se ti razočarala u Stanine riječi, nemam ja ništa s tim. Dobro. Ja sam s ovom išao da popričam zašto ona tako razmišlja. Ona kaže, zato što je bio izbor Janjuša, to ja nekako... Pa dobro, okej, okay, bio je pa je prošao, ovo, šta? Zato što smatram da jednostavno, meni je to čudno, ne meni vjerujem. Janjuš dobacuje tamo, ja sedim za preko puta njega, on kaže, aj batali kao ovo, batali ovoga. Kao ono vrati. Nikada. Nećem. Sad baš neću. Pilence mu je valio. Gdje ćemo sjeti, kako ćemo sjeti, ćemo gurnuti. Ko sjedi pored tebe? Rekao sam Petro, on će da ide tamo na garnituru. Ne mora možda baš pored, nego negdje tamo. Bolje i njemu za leđa. Ja ispadam odvratno, ne prispadaj. A sam da ispada žrtva, a ti još dodaješ ulje na vatru, tako što skačeš i svađaš se s njom i ispada kao da i dalje imaš nešto ne, da osjećaš. Ne, nego, ne, Marijana, da ti viš kako oni mene žele predstaviti ovdje sa pitanjem, kao da sam ja neki jetar, ja se branim da nisam jetar. A ja ovako, da, ne. Tako je ispalo. Marijanče, gledaj, srce, vidi, na kraju kraja je bilo pitanje, ne znam da li meni ili više njoj, u vezi tog odnosa. Ja samo taj odnos hoću da raščistim. Nije me neko pitao, šta ti, a kakav ti kakvi su ti osjećaj prema Marijani? I onda šutim, no bi ono rekao, gledaj se, Marijano meni, bum. To što će neko osuđivati kao, ona, ja sam njoj opcija 2, ali ona meni opcija 2, to mene ne zanima. Meni je dobro, je meni što Amerika gori. Skožila. Nek sam nešao skakat. Pazi. Nek sam nešao skakat, zato što oni mene gaze da sam ja kao daj šta daš. Jo, sad trebam bran, zašto daj šta daš? Za mene ispada sam ja tako, ono, daj šta daš. Kapiraš? Pa mi ispadamo daj šta daš, ali nismo taki. Koliko je ljubomoran Janjuš od 1 do 10? Ono u prosjeni. Ne. 17 je. Pa ne znam, rekao mi kao pa zvonu, aj batali ovo.